Još se ja čudim što sam malo prije dobio palačinke da jedem. Zdravo, Mara. Bio si dobar, oni današnje tikvice si pojao. Kao svako dobro dete, prema tome zaslužio si palačinke. Dobro večer svima. Izvinite zbog ove prehlade, šarmantne boje glasa. Prehlađena sam, zapravo alergija, zapravo nije ni važno, uglavnom snimamo. Šta? Pohovane slane palačinke. Dakle, sa 2 vrste punjenja, odmah ćemo u jedan recept, spakujemo 2 različita punjenja. A hajde prvo da pravimo prvi fil, odnosno prvi nadev, sa pečurkama, odnosno šampinjonima. Uključujem, ovaj tiganj ćemo da pomerimo sa strane, manji tiganj. Od 1 do 9 na 7 ćemo da upalimo, da nam se polako greje, sipam ulja malo, vrlo malo. I šampinjoni. Ovdje ima 250 grama šampinjona, seckamo sitno i odmah ubacujem, ovamo dok ih ja iseckam, ubacujem ulje. Isključujemo ringlu, da se jako derem, a da ne čujem. Sve je okej. 100 grama krem sira. Ubacujemo sad ovdje. Polako da se otopi, moramo da napravimo kremastu smesu, da bismo lako, jel, nafilovali, lakše nafilovali palačinke. Jesmo mi radili nešto slično? Jesmo, samo nisu bile pohovane, nego su bile slagane i zapečene u redni. Aha. Sada, idu začini, ostavila sam namjerno ovo ovdje. Svo ću na kraju kad budem probala, to morate da pazite, jel, krem sir zna da bude onako slan. Bibera malo. Neću puno, pošto nam deca jedu. I druga stvar, peršuna. Koliko zahvatite, jel ga vidiš? Vidiš li peršun? Sitno ga iseckajte i njega dodajemo ovdje. Susam, nebitne je količine, ja sam ovdje stavila, ovo je opcioni začin, odnosno dodatak jel filu. Slobodno sipajte, proizvoljno koliko želite. Bude onako lepši ukus, jel? Susam mu da lepši ukus. Fil broj 2. Šunka. Šunka po izboru koja god želite, 150 grama. Seckamo na sitne komade. I ubacujemo u veliku činiju gdje ćemo da napravimo fil. Kiseli krastavci, nema gramaža, 5-6 sitnih, seckamo i njih na kockice. Dakle, nebitna je gramaža, ili ćete 3-4 veće ili 5-6-7 manjih, nebitno skroz. Seckamo ih i njih dodajemo ovdje. Peršun. Dakle, proizvoljno, samo zahvatite ono koliko zahvatite i njega malo iseckamo koji za onaj prvi fil, dodajemo ovdje. U veliku činiju. Dalje, 200 grama krem sira. Znači ovamo je bilo 100. Čega? Krem sira. A ovamo je bilo 100, ovdje sad ima 200. 50 grama pavlake. Kisela pavlaka je u pitanju. Susam. Biće ovo jedan divan, predivan fil. I malo soli, ja ću dosoliti. Probajte i onaj drugi fil pa po svom nahođenju dodajte soli. I sad miješaš. Sad ćemo sve ovo lepo da promešamo i da sjedinimo. Mikser ništa. Nema, jel ti to nedostaje? Ne. Tvoja omiljena kuhinjska sprava? Ne treba nam mikser ovdje. Bio je dok sam palačinke pravila. Fil, odnosno nadev broj 2 gotovo, spreman. Ostaje ovdje. Počinjemo da ih filujemo. Dakle, trebaju vam gotove palačinke. U zavisnosti od toga koliko fila napravite, jel toliko vam i treba. Nekih 12-13 komada. Nemojte se opterećivati brojem, napravite ko ono što ostane, što pretekne, poješće se na slatko, jel? Poješće djece. Ili odrasli. Nemojte previše fila stavljati da ne bi bile previše debele palačinke. Dakle, po sredini mažete... Kao ja što mažem. Jeste. I ivice se preklapaju. I umotavate pažljivo.
Nemojte natezati ostao da ne bi pukle, neće one pući još posle kad se ispohuju, vidjet ćete. Slažem ih ovdje ovakve kakve jesu, pa ja i ne moram da ih pohujem, ovo je u stvari faktički gotovo sve, ovo odmah se jede. Da, vozi i tako. Teoretski. Punim sve, prvo idu ovdje, pa onda spremam za pohovanje. Prvo ovaj fil, pa onaj fil, jel? pa onda onaj fil, da. Spremni za pohovanje, još malo. 2 jajeta. Razbijamo ovdje i mutimo ih. Prezla, odnosno krušne mrvice, 150 grama ima, u njih dodajemo opet malo susama, dakle susam u filovima i susam u prezlama, malo promešamo i sada, to je to, uzimamo palačinke jednu po jednu, ja ću prvo sve da ih uvaljam u jaja i u prezlu, pa ću da ih slažem i tek na kraju ću da pržim da bi manje haosa bilo po kuhinji, jel? Aha. Iz tog razloga to radim. Dakle, sa svih strana uvaljajte u jaja prvo. Zatim u prezlu. I taj postupak radiš sad sve dok... Do kraja, dok ih sve ne napilujem. Ne uvaljam, ne pripremim za pohovanje. Poslaga ih ti, Marina, Boga mi lijepo. Vidiš, evo, skoro pa gotovo. Jedan ubrus, to jest koliko želite ubrusa, na tanjir gdje ćete da spuštate palačinke kako bi upijale nakon praženja višak masnoće. Ovaj tanjir ću ovdje da ostavim jer ću ih ovdje vaditi. Šporet i ringla, odnosno, da, šporet, ringla i tiganj. Vidi, može se rukavicom, mislila sam da ne može. Na 7,5 od 9. Zejtin, pošto moramo ih ispržiti, jel, logično, sipajte zejtin. Nebitna količina mora da ima dovoljno zejtina za prženje. Pa sada plivaj, neće one plivati, ali ne može baš ni na suvo da se... Kad se zagreje ulje, treba jedno 3-4 minuta, nastavljamo, to jest počinjem da ih pržim i to je to. Spremno, ulje spremno, vrelo, evo već je krenuo ovdje da me greje. Vrlo je važno kad stavljate da se prže. Nemojte se plašiti, one se neće otvoriti, vidiš što mi se ljulja daska. Spuštajte prvo ovu stranu gdje je spoj ovaj, prvo nju spuštate da bude na dnu dole. Da se prvo ona uhvati da biste mogli lakše da okrenete. Po 2-3 minuta vidjet ćete u zagreju. Nemojte da vam bude jaka vatra, vrlo je važno da ne bi... Koliko je tebi? 7,5 od 9. Mogu i da je smanjim čak. I spuštajte polako jednu po jednu. Sa svih strana treba da dobiju jednaku zlatnu boju. Što si ti, Zlatko, u pola noći? Poštovani gledalci... Evo ga opet, Poštovani gledalci, zdravo. Neću više vičem dobro večer, jer možda neko gleda u izutra, jel? Možda neko gleda na podne, možda gleda u sred noći. Izutra. Pozdrav. Dobro večer, evo ja ću reći dobro večer. Ne mogu da vičem dobro jutro. Vrijeme je za istinu. Znaš li šta jedeš? Hoćeš da izađem iz kadra? Pusti malo dramaturgije da uvedemo. Ovdje bi sad išlo ono... Bre, glasan si, šta ti je? Nisam htio tako da pukne. Stani, nemoj da mi kvariš sad ovdje. Koncept. Ne, malo. Evo, samo da ti kažem jednu stvar. Jednu ću da pojedem. Dobro, tebi na volju. Ne moraš jedno što se mene tiče. Jednu ću da pojedem. Ja sam opet na dijeti. Na nekoj full dijeti. Da. Pred odlazak u zavičaj. Nema ti opstane dijeta.
Dakle, pohovane palačinke. Mnogo. Vidi, počeo si sa salatom, zlatice. Da li je moguće? Ja volim luk. Šta ti je? Pohovane palačinke, kao što ste vidjeli, sa dve različite vrste fila. Jedan je... A to je kad se kseku oni po snimcima oni. Pričati. Pa šta ću da pričam kad mi ulećeš? Ja samo... Nemoj to raditi. Što bi to raditi? Stvarno me nervira, šta ti je? Jedan fil je sa pečurkama i sa sirom, vidjeli ste, drugi fil je sa... Pazi kako priča sa mnom, a žene te psuju. Dobro, nek me psuju onda. Evo ja ću da spremim i ne moram uopšte da pričam. Pa tebe nek pitaju sve što treba, ja ne bi psovala. Druga vrsta krema je sa šunkom, krastavcima i sirom. Susam je u obe varijante. Zapravo, što se tiče nadeva, možete da napravite sa čim god želite. Dakle, šta god vam padne na pamet, sve dolazi u opticaj. Važno je da ne bude previše tečno punjenje, da ne bi kasnije curalo. Nema potrebe da dodajete neki majonez, još i kačkavalj, da, teoretski da, pojačalo bi ukus, ali s obzirom na to da ima već previše kalorija zbog pohovanja i prženja, lično ne bih izabrala tu varijantu. Ovo je sasvim ok, jeli? Što kažeš? Nije još prošlo 90 sekundi. Boga mi jest. Nesreće pa ti ne ispada. Ovo je odlično. Ja sam ubao ovu s mesom. Da, nisi sa pečurkama. U svakom slučaju... Možda probaš? Ne mogu se... Kako mi je dobro žena spremila. Jel? Pozdravi ženu. Ne može. Ne može da ne ode na oči. I onako je non stop po cijel dan. Dakle, nekih, pa recimo, do 90 minuta ne bude. Jer treba... Jel mogu da završim, ama nikad mi gora prezentacija nije bila nego sada. 808 puta si mi prekinuo. Kako smo lijepi, slikajte nas, molim vas. Sad slikajte. Hoćemo da gledamo tamo u stranu, onako, po starinski, tamo neđe u kraju. Ne, ja ću tebe ovako da gledam. Dakle, negde oko 90 minuta napravite... 90, Marina. Napravite, jel smijem sad da se odmakne, pošto se stištjeno... Pa nije, nego da mi pobegla si mi iz ovog kadra ovdje, vidiš li? A nisam ni video. Dok napravite, dok ispečete palačinke, mislim, sve to ide onako vrlo brzo, ja imam običaj da kažem, kad nije kamera upaljena, sve to onako ide. Cak, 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 jedno za drugim. U principu jedno onako baš vrlo lep izbor za može biti predjelo. I toplo i hladno, one su veoma lepe onako i kad se ohlade. A može biti i baš dobro onako dodatak glavnom jelu, nešto još da pripremite uz pohovane palačinke i napravit ćete onako baš pun pogodak što se tiče obroka. Aj malo probaš, molim. Aj malo, ja ću da pričam. Dišem jedva, a šta ćeš da pričaš? Evo ja ću pričam. Svaki 50. recept, makar uzmi nešto da probaš, svaki 50. recept, evo ovo je 50. recept. Divne. Da vidite da sam joj dao. Znači, ne branim joj, nego ona neće. Odlično. Nije što sam ja napravila. Ali su ono. Aj, pošto je tako, evo ti još. Neću, hoću da završim priču, nemoj 2 sata, 1 sat. Ti možeš da pričaš i po punim ustima. Mogu li ne? Ovdje na ovom kanalu je dozvoljeno. Ne, nije dozvoljeno. Samo što ja nemam kome da pričam. One baš ovakve treba da budu s polja hrskave i iznutra onako mekane i kremaste i mnogo lepe onako. Dakle, napravite ih, jesu malo, rekoh malo čas, kalorijski su malo više, jel? Molim te, nemoj mi svaki živac mi izvadi sa tim zvukovima, šta ti je? Palo mi je. Pa vidim, ba možeš prstom da dohvatiš, ne možeš. Alina, nemoj da me nerviraš, nemoj u stvari... Pustit će žene na mene, jel? Da. Dobro. Pustit će žene. Drage žene, branite me. Ja ne znam šta da je radim. Jadan, toliko mi je u mojoj nemilosti, prosto mi ga je žao. Twitter zna koliko ga žali. Pitajte ga danas šta je ručao. Tikvica. U svakom slučaju,
odličan onako izbor jela. Preporučujem da napravite. Eto, to bi bilo to. Mislim da sam sve obuhvatila. Što se tiče prženja, da, jednu stvar sam zaboravio. Ako se plašite iz nekog razloga da će vam se otvoriti, ali vidjeli ste, daj mi samo sekundu da pokažem, uhvatit ću baš ovako rukom. Nigde one nisu otvorene, ni sa jedne strane. Primak se, tako. Šta ću da padnem sa stolice? Hoćete malo primaknuti? Nemoj, nemam gde dalje od stola. One nisu otvorene nigde ni sa jedne strane. Ne otvaraju se, ali ako se iz nekog razloga plašite, slobodno ih čačkalicom onako, sa 2 čačkalice, tačno na presek. Ima ti konopu za pečenje, pa... Ima naravno i kanap za rolovanje, za pečenje. Za pečenje, u stvari, nije za pečenje. Pa može i za pečenje i za pečenje. Pa ne možeš to, misliš palačinke. To bi moji čačani rekli palačinke. Spremila si nam palačinke. I pečene palačinke. Pozdrav za Čačak od nas. Naravno. Pozdrav za sve. Mnogo familije imamo u Čačku, tako da ovo nemojte da shvatite pogrešno. Ja se sa njima zeznam tako, to je... Tako se priča, jel, u Čačku, su palačinke. Nisu palačinke, nisu ni palačinci. Ni palačinci. Nego palačinke. Ajmo. Hvala vam što ste gledali. Hvala vam što ste gledali još jedan snimak. Želimo vam ugodan večer, ugodan noć, gdje god da se na ovom svijetu, ostanite za i play vesevi i... Šta? Volite se. A jeste vidjeli majicu? Da, ovo je naš Lola crtao. Ovo je naš Lola crtao. I ovo je njegov crtež. Ovo smo mi na slikama. Da, to smo mi. Cijela familija koja ide na odmor da putuje. Sunce, nam ga i auto ovde. More, sve je tu. I njegov potpis ovde. To je naš Lola. Da, gde je kod mene ovde, nego su moja slova sitna, ja ne vidim. Smeš, ali ja ne vidim bez naočara. Jel, Zlatko. Doviđenja. Ćao.